sve što se kreće od molove pumpe preko ovih livada iza Lidla i ušća i cita ovaj prostor rekreacijnog terena, pomoćnog rekreacijnog terena i prostora oko šabačkog bazena je sada pravosnažno gradska svojina. Mi smo kao grad pre 3 godine doneli odluku da kupimo firmu koja se zove Zorka društveni standard. Platili smo je 200.000 evra. Danas ovo gde mi stojimo vredi više od 2 miliona evra. Ima skoro 3 hektara zemljišta građevinskog, opremljenog u punoj upotrebi. Danas puno ljudi koristi ovaj prostor, ali je jedan deo, a to je ovaj na kom mi danas stojimo, bio u sporu sa AIK bankom. Dakle, AIK banka je osporavala da je ovo gradsko zemljište. Mi smo najzad njih na sudu dobili i time pokazali šta znači dobro i pošteno upravljanje. AIK banka je pokušava da zloupotrebi predizbornu kampanju i izvrši pritisak na nas da tada kupimo po značajno većoj ceni prostor sportske hale Zorka, koji smo mi inače želeli da kupimo, ali ne po ceni od 1.300.000 evra koliko su oni tražili, nego po 700.000 evra koliko je tada bila zvanična procena ovlašćenih procenitelja. Ucenom ipak nisu uspeli da isteraju stvar do kraja, a evo mi smo pokazali da smo bili u pravu. Sada AIK banka ima samo prostor sportske hale i ništa drugo, a grad Šabac ju je okružio sa svih strana svojim parcelama koje sada vrede mnogo više. Evo, mene baš interesuje koliko sad košta sportska hala i po kojoj ceni je AIK banka spremna da je proda gradu. Ja to zovem dobrim, odgovornim, savesnim upravljanjem. Dakle, mi se sada nalazimo na vrednom zemljištu kojem je vrednost raste i imamo konkurenta koji je želeo nešto da nam proda po daleko većoj ceni. Ja mislim da je stvar tu potpuno jasna. Mi nikada nikom ništa nismo poklanjali, kao što sada rade o ljudi koji su uzurpirali gradsku vlast u Šapcu, ni Kinezima u industrijskoj zoni, ni nekakvim poljoprivrednicima da zaoru naš kvantaž, pa tako ovde nećemo nikom činiti uslugu. Borit ćemo se za Šapčane. Mi smo imali plan da se na ovom prostoru rekreacijnog terena napravi otvoreni bazen, da se napravi rekreativni centar, da se ozeleni ovaj prostor i da se jedan deo da za komercijalnu upotrebu iza prostora ušća i tamo sve do Lidla. To je bio plan. Tim planom bi se dobio novac da se ovo sve uredi i sredi. I to je, verujem, dobar plan. Takođe, evo sad me živo interesuje koliko će da košta sportska hala Zorka i kako će sad da se ponaša prodavac. Mi vodimo računa šta radi sadašnja lažna gradska vlast, vodimo računa o svakom koraku, branit ćemo interes Šapčana, branit ćemo svaki dinar Šapčana i borit ćemo se za ono što pripada svima nama Šapčana.